cm. Dakle, drugo polufinale, 60 metara. Evo i startne liste, Tamara Vuletić, Ivana Ilić, zatim Maja Mihalinec-Zidar, favoritkinja ne samo u ovoj trci, nego i za konačnu pobedu u finalu. Milana Tirnanić, 7.34 lični rekord ove zime, šampionka Srbije Opena pre 2 godine. Kaja Debevec, još jedna Slovenka u 5. stazi. Mija Vild, neverovatno dete, mogu da kažem, 14-godišnja Hrvatica iz Nuštara, kraj Vinkovaca. O njoj će se verovatno dosta čuti u narednim godinama, ali da vidimo mi i naše devojke šta mogu protiv Maje Mihalinec-Zidar, iskusne Slovenke, koja je ovde već pobeđivala i na prvom i na do sada poslednjem Srbija Openu. Tek će se čuti, da kažemo, Ivan Ilić. Da, Ivana Ilić koja ima samo 18 godina, već je trčala. Izgoren Milanovca, ali iz Čačka sa Draganom Dukancem radi i Srđanom Jovićem. Drugo polufinale, 60 metara za atletičarke. Može li Maja Mihalinec za sada koncentrisano startuje, jeste favoritkinja, ali odlična je naša Milana Tirnanić u 4. stazi. 5. stazi, pardon, jer je prva prazna. Mihalinec-Zidar ide koja pobedi. Mihalinec-Zidar prva. 7.40 je nezvanično vreme. Milana Tirnanić takođe sigurna u finalnoj trci kao drugoplasirana. A vidjet ćemo sada ko je zauzeo 3. mesto. Trebalo bi da je na poziciji 3 bila upravo naša Ivana Ilić. Izvanredan rezultat, još jednom oko 7.50. Očekujemo sada 7.42 zvanično vreme pobednice, 7.44 je Milana Tirnanić, bez problema i ona.